Motore partito. Partito. Ok. Scena 1, seconda. Azia! Ljudi, kad ćemo izaći odavde mi? Što je ovo, brate? Ja neću odzeti cijeli noć, evo dva dana smo ovdje. Ovo je haos. Nemam telefon, nemam ništa. Kako ćemo javiti kući, brate? Samo vi pričajte. Samo vi pričajte, ti si kriv, brate! Samo se nervirajte vi. Ti si kriv, zato samo se vi nervirajte. Samo se vi nervirajte. Samo se ti nerviraj, a ništa od toga, a ništa od toga nećeš postići. Ti si nervozan, ja sam nervozan. Što si nas doveo ovdje? Što si nas doveo? Ti si nervozan, ja sam nervozan. A što si ti ovdje nas doveo? Čuti. Izašćemo odavde, okej? Ti si kriv. Poslušaj, izašćemo odavde. Neću ništa da te slušam. Maksi mi se, ajde. Puši kurec. Imaš li neku ideju, brate? Da, brate, imam ideju. Kako? Imamo da izađemo. Dobro, dobro. Ej, saslušat će nas neko, nemojte. Slušat će nas neko, smiri se. Alo, ej. Pušti me. Dolje. Dolje, se. Šta? Dolje. Ne čuje, će nas neko. Ej. Ne mogu feri da brat. Ej, nemamo ključ. Help! Oh my god. Help, shit! Sedi tu, feri. Gdje ćemo sad, nemamo gdje. Feride, ili ovo tvoja ideja, brate? Ili ovo tvoja ideja? Kako? A gdje ćemo sad, Feride? Kako da se smirim? Gdje ćemo? Kako da se smirim? Okle! Momci! Okle! Samo bez svađe, momci! Bez svađe! Završit će se sve u redu, bez svađe samo, molim vas! Samo tebe slušamo! Oda, batališ? Šta da batalim? Neću da batalim! I šta sad? Smiri se. Šta sad? Smiri se. Šta? Smiri se. Pa što si me tu doveo? Smiri se, polako. Polako. Hiljadu puta sam ti rekao, gdje idemo, idemo ovdje. I šta je ovo, vidi, nema niko. Niko nas ne vidi. Evo, ajde, probaj da otvaraš. Ajde. I bro, brate, smiri se, što ti je? Ne mogu, brate. Izaćemo napolje. Polako, smiri se.
A ti si kriv sve. Što da mu radim? Tvoja ideja. Što da mu radim? Ali tvoja ideja, samo imaš problema sad. Samo ću da završiš. Samo dok mi izađemo odavno. Brate, sve će biti u redu. Ništa ne brini, brate. Biće sve u redu, brate. Dođi. Imam ideju. Vidiš ovi ljudi, od njega ko prođe, ako poznajem nekome, javit ću mu se i da nam dođe. Ali kako ti ih zoveš? Pranta. Tiše, Elza. Tiše. Pranta. Gde si? Zajniti. Ti, Elza! Zajniti. Evo, ne znam, neka kancelarija, nešto, ne znam. Ne znam, nešto, ne znam, neka kancelarija ili zgrade, ne znam što je ovo. Upomoć, molim te, reci da nam pomogne, da nam dođem, otvori vrata. Dođe, molim te da mi pomogne, dođe, molim te. Jesi li sama to? To se izolo. Šta kaže, brate, šta kaže, recimo? Yes. Sama si, ja? Pusti to što šta kaže? Jel me voliš? Pitaj, brate, pušti, jel me voliš, pušti da nam pomogne, pušti, jel te voliš? Reci, neka dođeš, opet, ona, volim te, reci! Samo reci da dođe. Volim te. Reci, volim te. Gdje? Idjamo, dobro. Če se doći, molim te da nam pomogneš. Idjamo dobro. Molim te, nemoj. Nemoj. Nama sa, samo dobro, čao. Ne, zove ponovo, molim te. Fuck. Feride, tvoja ideja, brat. Što ćemo sad? Zadnja nada! Izgubili smo zadnju nadu, brate! Izgubili smo zadnju nadu, Fer! Zadnja nada, kuda ćemo? Zid! Ne može! Ide li zid? Stanite, brate, brate! Zid! Kažeš li mene da se smirim? E, sad se smiriti, polako! Djeću, ne mogu, djeću! Moramo, ajde! Sjedi ovako! Ajde! Smiri se, brate! Smiri se, polako! Ne, kaži da se smiriš, a sam tako radiš! Evo. Možeš. Stop!